Dobro večer. Ovo je emisija 3 po 1. Imamo gosta koji u bivšoj Jugoslaviji, ja mislim da nema poznate ličnosti, političara, zvezde, sportiste koga nije intervjuisao. Jednom prilikom, bilo je to maja 95. godine, jedne beogradske novine imaju čak i tu privilegiju da intervjuiše sam sebe. Onda jedino kaže da je imao tremu. I prvo pitanje koje sebi postavio bilo je ko ste vi? Moram da priznam da se većina javnog mnjenja verovatno i pita svoje ove godine ko je on u stvari. Pokušat ćemo u narednim minutima u tek nekoliko rečenica da ga približimo i predstavimo. Rastao je očajan što se zove Milovan i što je rođen na selu. A sad mu je drago jer je on, kako kaže, seljak po rođenju, a neki su po ponašanju. Kada je imao 10 godina, majka Dara i otac Dragoljub su se razveli, što je doživeo kao priličan šok. Nastavio je da živi sa majkom koja se udala za čoveka koji je imao dvoje dece, dobili su zajednički ćerku i još usvojili jednu napuštenu bebu. Ipak je više voleo period kad su on i majka živeli sami. Kada je došao u Beograd, bio je pravi provincijalac koji nikoga ne poznaje i koga niko ne zove na žurke. Danas mu se ljudi javljaju u inostranstvu, po celom svetu ima prijatelje, ali nikad nije zaboravio kako je tužno biti sam u Beogradu. Pokušao je da se bavi glumom, da bude slikar, a sve zato što za ta zanimanja nije potrebno rano ustajati. Kao student prava krajem 1957. godine počeo je da živi od pisanja humoreski za politiku. Zatim je došao Radio Beograd, gde je nastala emisija sa minimalno priče i maksimalno muzike, Minimax. Bilo ih je 250. Posle dolazi na red legendarni Tup Tup, emisija koja se emitovala pune 22 godine. Na televiziji se prvi put pojavio u Zagrebu, gde je već bio popularan zbog radija. I danas se pamti emisija od glave do pete. Nebrojeno puta je skidan sa programa. Prva knjiga aforizama Jugoslavije je njegova. Ima preko 40 godina staža u Udruženju književnika Srbije. Vlasnik je najviše Oskara popularnosti, trofeja da je živa legenda Beograda, estradnih jugoslovenskih priznanja, nagrade Radoje Domanović koju dodeljuje Udruženje književnika Srbije. Iz prvog braka ima sina Igora, a iz drugog sa suprugom Biljanom, ćerku Anu i sina Vladimira. On je workaholic koji je i hvaljen i osporavan i voljen i kritikovan. Milovan Ilić, Minimax. Da, Milovan Ilić je Minimax i danas ćemo pokušati večeras da ga predstavimo uz pomoć nekih ljudi koji čine njegovo okruženje, bliskih prijatelja, najuže porodice, koji će pričati o njemu, pa možda po prvi put ovako javno. Toliko sve ovo vreme i sve ove godine on je pričao drugim ljudima, a sada će da vidi kako je to. Sa nama večeras je njegov dugogodišnji prijatelj i saradnik Veljko Žuvić. Dobroveče, dobrodošli, pridružite nam se ovde. Ja sam rekla i saradnik i prijatelj, znači po onom našem običaju služba je služba, družba je družba. To sad pravilo se prekršilo u vašem slučaju. Dobroveče. Dobrodošli. Kako je bilo sarađivati sve ove godine, a i družiti se sa Milovanom Ilićem? Veoma naporno. Po vas? I po njega i po mene, zato što mi smo veoma različiti ljudi. A uspeli smo da opstanemo u poslu i u prijateljstvu 26 godina. Au. Tako da, znači, trebalo uložiti napora i s jedne i s druge strane da bi se opstalo. Znači to nekoj anegdoti možda koja ilustrovala njegov karakter, približila njegovu ličnost na najbolji mogući način. Razmišljajte o tome, ja ću pozvati još jednog prijatelja Minimaxa, to je gospodin Dejan Pataković. Dobroveče. Pridružite nam se ime i prezime koje je naravno poznato javnosti, ali ovoga puta u ulozi Minimaxovog prijatelja. Neki zdravo. Dobroveče. Jeste sad prvi put imate ulogu Minimaxovog prijatelja? Pa ne. Javno, ne? Ne. Ne? Bilo je prije, mi smo mnogo i sarađivali, tako da... Ali ne mislim ovako javno, ko ste vi, ja sam Minimaxov prijatelj. Da. Pa bilo je jednom kao element iznenađenja kada je Mića bio na jednoj televiziji gost, pa onda sam ja bio kao tajni neki komentator njegovog, našeg druženja i, eto, znači ovo je drugi put, jubilarni, što bi rekao Mića, tako on uvek govorio u svojim emisijama. Da, drugi jubilar. Dobro, pošto vi se bavite televizijskom analizom, jel možete da ovako u jednu pet rečenica televizijsku kritiku rada Milovana Ilića Minimaxa? Pa mislim, on je surov profesionalac i uglavnom sve ono što radi je zaista dobro. Da ne kažem da je revolucionar u radio programima, Minimax je bio zaista revolucija svojevremeno. Ja sećam na Radio Beogradu, kada je trebalo reći tačno vreme, tada je morala se kaže, udari onaj gong, kada sada je tačno 19 časova i 30 minuta. Mić je to govorio, sad je pola osam. Prema tome, to je već bila neka vrsta
opuštanja. Mića je bio uzor posle generacijama voditelja i mislim da ga niko još nije dostigao, ali s njegove strane mnogo učinio što su ga mnogi podržavali i pokušavali da budu novi Minimax. Gospođa Biljana Ilić je sa nama večeras. Dobro večer, pridružite nam se. Supruga Milovana Ilića Minimaxa sve ove godine. Dobro večer, dobrodošli. Kako to izgleda? Kako izgleda biti u braku sa Minimaxom? Pa, kao u svakom braku, samo malo lepše. A je li tako? Zašto? Šta mislite, zašto? Pa, zato što već ovi moji prethodnici koji su rekli sve je tačno i svoje, sve suprotnosti koje Mića nosi, jednostavno brak nije dosadan. Nije dosadan s njim? A ja sam po prirodi, tako da sa u drugačijim okolnostima verovatno ne bi ostala više od 2-3 godine. Dobro, pa mislim, postoji priča da vi kada ste upoznali Milovana Ilića, da je to bilo, on izvlačio neku nagradnu igru na radiju, bila neka nagradna igra. Ja on izvlačio, ja sam izvlačio. A vi ste došli da izvlačite nagradu? I tako ste se upoznali? I tako smo se upoznali, ja sam izvukla njega kao supruga. A otkud vi na izvlačenju nagrada, mislim, kako je to? Radila sam u JAT-u, pa sam nešto tako kao mlada, šarmantna stjuardesa dobila ulogu da idem da izvučem nagradu u njegovoj emisiji za nekog od slušaoca, za neki put za Prag, čini mi se i Dansku i tako, reč po reč. Dobro. Tu smo 30 godina. Dobro, ali ja koliko znam, u trenutku kada ste upoznali Minimaxa, vi ste bili vereni? Nisam bila verena, ali sam bila u jednoj dugoj vezi. 8 godina sam imala dečka pre nego što sam srela mog šumadinca. Šumadin. A mislim, taj dečko je postojao u to vreme i vi ste znači rešili da ipak Minimax bude vaša? Jeste i odmah je znao da sam ja uletela, što bi rekli mladi, u drugu vezu, tako da... Znači, ali mi je rekao, ako se predomisliš, ja sam tu. Dobro, a šta je to što vas je kupilo? Žargonski rečeno. Pa, sami tim što je 10 godina stariji od mene i što je već u to vreme bio dovoljno, ajde da kažem, slavan i poznat, i znao je cake, jel? I ja nisam imala toliko iskustva, dopale su mi se te cake koje on zna i htela sam da probam i evo, probam još uvek. Ili postoji nešto što je, evo na primjer konkretno, kako vas je zaprosio? Nije me zaprosio uopšte. kako je došlo do tog momenta onda da se venčate? Na brzinu između njegova neka dva radna zadatka, između neke dve emisije, tako smo se dogovorili da je već vreme posle veze od 2,5 godine da ozvaničimo taj brak, a Jana iza leđa je već bila na putu. Tako da smo se dogovorili tog jednog dana, 21. jula, bio je petak i dan danas slavimo taj dan. Eto, tako je to bilo. Milovan Ilić Minimax je večera sa nama. Izvolite, podružite. Ovde ili ovde? Evo ovde. Ovde? Da. E, pa fino. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Kako izgleda ovako slušati javno kad vama neki najbliži ljudi pričaju? Javno o vama. Pa, ja sam lično očekivao i gore. Jel' tako? Ali ste se dogovorili, ste ih instruirali da bude ovako? Ne, ja sam samo rekao, ako me i pljujete, odnosno ako me i kudite, neka to bude vedre. Šta ja znam, jer ipak ova emisija očekuje brojne gledalce koji hoće da se zabave. Znači, njih ne zanima neka sad trauma, neka ozbiljnost, neki problemi i tako dalje, nego ipak sve zajedno vedro. Evo, Veljko je rekao da sam sujetan. To me malo ovako žacnulo, moguće da sam sujetan, ali znate kako, kao recimo kad bi sad jedan Ronaldo bio sujetan, jer će neko reći, na primjer, bolje ovaj mal baša futbolar od Ronaldo. Normalno da je sujetan, kaže, nije to tačno. Šalim se, mislim da su lepo govorili i Dejan i Veljko i hvala im. Ovo je sad onako, pokušavam da predstavimo vašeg oca, dakle sam možda malo neke drugačije strane, pa onda mene interesuje baš lično vaše mišljenje njemu kao ocu. Kakav je otac? Čana po ili ja? Pa meni je potpuno svejedno. Ti imaš nekako više medijskog iskustva, mislim da li ima malu tremu? Dobro. Kakav je otac? Da, kakav je otac? Super. Je to sve što si spremio večeras da kaže? Ponekad malo težak. Ne, pa pitaš me. Dobro, dobro, dobro. Ponekad malo težak. Pa ponekad malo težak, sad zavisi ako treba neke stvari, bla, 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 kako je sve ovo bilo u zemlji, ovi problemi i tako dalje, i okruženje koje nas okružuje, i onda čovjek je nervozan i poslom koji se bavi i tako dalje, dođe kući, onda je ponekad nervozan, ali to treba shvatiti normalno. Znači, ja sam nervozan, svako je nervozan. Znači, to je jedini neki problem. Dobro, kad si bio mlađi, ti nam brzo branjivao izlaske. Zbog nečega.
konkretno zbog nečega? Nikad ništa. I kad sam bušio u reku, bušio uvo, tetovira i se, ponavlja i razred, sve može. Sve je za ljude. Bože, kako te je majka pogledala, daj Ani mikrofon. Pa evo da spomenemo još jednom tu njegovu tačnu sećnicu kad smo bili mali. Nije nam branio izlaske nikada, ali recimo zakasnim 2 minuta, sutra nema izlaska. Znači, bolje znači... dođe 5 minuta ranije nego minut kasnije, to je bila njegova čuvena rečenica. Dobro, je li vas terao da učite, na primjer? Nije. Je li vas terao nešto da nikad ajde nešto? Nikad nismo imali problema u školi. Ja nisam i otprilike verovao u nas da ćemo sami učiti koliko treba da učim. A je li postoji nešto što mu zameraš ovako u životu? Ne. Ali baš ništa. Ništa. Veljo, iz tih, pošto ste putovali sve to vreme sa Minimaxom, jesmo i njega u neku ruku i predstavili na početku kao putopice, jer možete setiti nečega što nikada nećete zaboraviti, što se kaže, prepričavat ćete dok god ste živi? Kada smo bili na Kubi 98. godine, imali smo sreću da u jednom danu vidimo 3 kubanske legende. Dobro. Jedan je Sotomayor, čuveni skakač u vis, drugi je Juan Torena, njihov čuveni atletičar. I treći je čovek koji se zove Gregorio Fuentes, koji se zvao, on je nažalost prošle godine umro, za koga smo mi pročitali u novinama kako je on umro. I onda smo mi otišli u Havanu i hteli smo da odemo tamo u to malo mesto Kohimar, gde je uglavnom boravio Hemingway, da snimimo jednu storiju o Hemingwayu. I mi tog dana naiđo smo na zdravog i živog Gregorija Fuentesa, čoveka koji je praktično bio inspiracija za knjigu Starac i more. I on tu ruča, mi pitamo možemo li da napravimo intervju s njim. Kaže oni iz kafane, možete, kaže, sedite tamo, dođaše odmah tamo u Raši, poče svirka, tu bio s nama naš drugar Mikica iz 1. maja iz Pirota. I onda sad treba da se napravi intervju, mi će čovjek ne zna španski, mislim. Sve jezike znam, samo španski. Španski ne znam, a deda ne zna ni jedan jezik osim španski. Tako da nisam znao. Ali me muka natrala, da. Počinje s njim intervju. One, dos, tres, impresion i tako. I grande hombre Hemingway. Da. I mi napravi svoj intervju sa dedom u trajanju od 10 minuta. E sad kad smo došli... Čekajte, 10 minuta ste pričali s njim španski. Da. On je nešto... A ne znam ni jednu reč. Da, a on je nešto odgovarao. Ne, on je odgovarao sve. Ja sam posle dao ljudima koji su to preveli i ja sam onda vidio zaista da sam... I to imalo smisla sve. Postavljaju, da, to su pitanja i odgovori. Muka čoveka natraja, pa mislim, jedinstvena prilika, ko zna kad ću biti na Kubi. Čovjek je imao tada 99 godina, umro je, mislim, ja mislim čak ove godine, u proletu su u 104. godini. Da, mislim... Ili krajem prošle, nije bitno. Tako da... Šta ste ga prvo pitali? Pa da kaže neku ironiju... Ma ne na srpskom, na špansku, da kaže neku ironiju. Pa to, un, dos, tres, znači, jedan, dva, tri. Impresion. Impresije o velikom čovjeku Hemingwayu. Mislim... Smišljam novo nešto, pa onda kao vizita buona e con Tito e Jovanka Brioni, por favor. On kaže, si senjor, Šljivovica, Klekovača, a Jovanka, o, Štrudla, Dior, o. I tako smo pričali. Svi ti se napričali. Pa šta da radi, mislim, ja ne znam, španski, on zna samo španski. Da. I dobro, to je jedna od epizoda, naravno, bili smo mi, neće velja da se hvali i na Bahamima i Dominikanskoj republici i par puta na Floridi i tako dalje. Ja bih sad ovako predložio, dame i gospodo, da Biljana kaže neku anegdotu, ali mislim... Pa evo dok Biljana smisli neku anegdotu, pošto uvek onako zna da je to teško, onako, ajde sad nešto, baš razmislite o nekoj anegdoti koja bi onako... Ima neka anegdota. Ajde, čujemo, brzo. Brzo. Evo, sećam se jednom, bilo je to davno, klinci su bili mali, ne znam tačno koliko su imali godina, 6, 7, recimo 8. I on je bio u Splitu, dao splitski festival ili tako već nešto. I bile su naravno tu i neke cure okolo, učesnice, neučesnice i tako. Naravno. Što vi imate ovde, organizatori i ostale koji su iza scene.
I meni nešto ne beše pravo, hoće da se vrati, neće da se vrati. Lepo sednem na avion sa oboje deca, tad sam radila u JAT-u, mogla sam. Uzmem rentakar na aerodromu, neki Renault 4 sa onom gornjom ručnom, zelene boje, sećam se. I krenem. Znala sam u kom je hotelu, to mi je bilo teško saznati. Kad na autoputu stopiram, neki kretem, nisam ni videla onako iz daleka. Kad imam, on sedi čovjek pored puta na kamenu i stopira. Ko? Ja. On. A da, neki kretenje. Da, da. Pa ne, vidim neko stopira, pa se to stavi. I ja približim se i vidim on. Stopira čovjek. Ja stanem sa onim Renaultom i on čovjek potpuno izbezumljen. On još onako krevelj, onako vidi riba vozi. I ja stanem i on pogleda, vidi njih dvoje pozadi. I čovjek kaže, da li sam poludeo, onako malo zdrmo spao. I kaže, otko ti ovo? A on u stvari, koincidencija, on je u stvari stao, jer mi smo dugi niz godina letovali u Bratušu. To je relativno blizu. I kod Makarske. I on je u stvari stao, čovjek tu na puda stopira, jer nije imao kola, da ode do Bratuša, da vidi Bratušu. I kaže, nevjerovatna stvar. Čovjek u stopira rođenu ženu. Pa to je zaista, to je zaista malo. A sigurno imam, ja mislim da imaš jedna osoba koja zna dosta anegdota, koji ne menja, kako sam kaže, ne menja kuma i muziku. Kad smo ga pitali koliko ste ga puta venčali, on je rekao, nemam pojma, 3 ili 4. Vitko Radomirović s nama večeras. Vitko je s nama večeras, Vitko inače... Vitko, iznenađenje. Dobroveče. Kome? Prvi čovjek Bela Mi televizije. Čer sam ti prosvega na prenovi, ovako zvanično, samo sam telefonom, jer je Vitko ima veliku čerku od 18 godina, sad ima i malog sina. Očestitamo. Ja sam bio 2 puta kum za sad. On je rekao 3 ili 4 da nema pojma. Pa ne, ja sam mu rekao, u stvari, nemoj više da me uzmeš, jer kad god ti ja budem kum, ti će razvrti. Kum te veko, kum će da te razvrti. Ovo je bilo stvarno iznenađenje. Koliko se poznajete? Pa, mnogo dugo. Recimo ovako, 35 godina, od toga jedno 10 godina preko Radija Beograda, ono kad mi je bio stvarno idol. Ne znam samo koliko sam jedinica dobio i šamara subotom, ono dok je bio onaj minimal čuvena emisija. Da? Šta ne učite, pa onda... Pa ono, znači, stavite tranzistor u džep, pa onda odavde onaj mikrofon. Slušali ste, da. Kao pratite nastavnika, nema slušte emisije. Dobro se ne provavljamo. Znači, ja sam bio tvoj idol, a? Ove kume. Posle kum. Ne, ali... Ja sam da kažem ja nešto. Kad je došlo vreme da se gospodin Radomirović, vlasnik jedne od najgledanijih TV stanica u tom delu Srbije, a ide i na satelitu i tako dalje, Bela Mi, ove venče, ja njega pitam zaista, rekao, zašto, zbog čega bi ja te bio? Mislim, imaš drugove iz škole, iz komšiluka, iz vojske, čovjek živi u Nišu, što bi ti sad mene uzao s kojim si, on se bavio inače jedno vreme menadžerstvom. Da. I sećam se da je rekao, kaže, znaš, kaže, kad malo bolje razmislim, ti si jedini čovjek koji si, kad god si obećao, stigao na vreme, u minut i u sekund, to je ona moja bolestna pedanterija. Je li tako bilo ili ne? Da. I kaže, ja hoću da mi ti budiš kum. Dobro. A samo za nevenčanje, za malo za kasno. Da. Pa dobro, zato što nisam putao sam. Razmislite o nekoj anegdoti koja vas veže. Vladimir, ali imaš pitanje za tatu? Slab. Ćao, pa je rekli... Svaki dan ga pitan razne gluposti, tako da... Dobro, Ana? Evo neko pitanje za tatu. Recimo, kad bi mogla da se vrati unazad vreme, ili bi nešto promenio u vezi nas? Vaspitavanje, usmeravanje, ili si zadovoljno ovakvima nama? Pa ne znam, ne bi, ne mogu ni da zamislim da budete drugačiji. Čak ni na što bi to ličilo, da mislim da recimo čerka sad neki atomski fizičar, a sin je naprijed mikrohirurg. Pa, ne samo što je to ozbiljna stvar, što s njima ne bi imao o čemu da razgovaram, nego što bi imali plate jedno 500-600 maraka. Odnosno 300 evra. Tačno. A ja bih volio da oni jednog dana kad budu počeli da rade puno parom imaju da žive kao ljudi zaista,
i da budu mnogo bolje plaćeni, da imaju svoju televiziju kao moj kum. Na primjer. Stvarno, nije kasno za se. Stvarno, da li mogu da se... Napravi deci po televiziju. Čekaj, jesi samo zbog mene ili imaš neku tezu? Kume, samo zbog tebe, ti kajem. Šalu s tom da me zvala ne vidim. Međutim, postoji još neko... Ili, koliko samo si da... za benzin ovaj... Postoji. Aha, dobro. Dajan, ili imate vi pitanje za Milo? Pa evo, Mića je pričao ovde kako je objavio mnogo knjiga, a nije se pohvalio da on snimio nekoliko ploča. Pa pošto evo sad nastavlja se ovaj... Pa je to prije kada mi nešto otpeva, to mislite ili? Pa ne, mislio sam da ga pitam, pretpostavljam da će, pošto nije više u modi to da li je Minimax ljubio za novu godinu žene i tako, možda je bilo lepo da sa nekom od njih snimi neki duet, pa bi ga ja pitao sa kim bi snimio najradije taj duet. Pa ne, nisam ja. Ali da nije Shakira i to, nego nešto domaće. Osam ovih long play ili CD-a, odnosno onda nisu bili CD-i, nego kasete i long play ploče. Kakve pesme? Ne, to nisu bile pesme, malo aforizmi, malo viceve bez veze, malo neke montaže, to smo Velja i ja uglavnom radili i tako dalje. Onda sam igrao čak i u 4 filma, sa Estradom sam obišao i Australiju, i Ameriku, i Kanadu, i ceo svijet. I taj da budete glumac i slikar? Napisao sam da, eto, bio sam da pokušao sam da budem i slikar. A šta ste recitovali na prijemnom, na akademiji, kad se komisija prekrastila i zapitala, Bože, što je ovaj uopšte došao? Pa zato što ja nisam ne znao kako se tamo dolazi. Tamo se dolazi uglavnom ili možda preko veze, ako grešim dušu, onda ništa. Ili se dolazi tako što se uzmu časovi kod nekog velikog glumca. A vi ste onako... A ja sam došao u Beograd kao kad dođu ovi iz Gane ili negde, ne znam odakle, nikog ne poznajem, šetam ulicom i kupim neke novine i naučim neku pesmu od nekog čehoslovačkog, tada je bila čehoslovačka pesnika i nikad je nisam javno rekao dok pred komisijom prvi put. Onda posle sam čuo da ljudi godinama spremaju, da padnu jedne godine, pa iduće godine ponovo, pa isprema jedan Ljuba Tadić ili Pera Kralj ili Miša Janković. Ja sam sebe spremio, naravno otišao tamo, ljudi kažu, pa ti kaže... Ti stvarno... Ti si za fizičkog radnika, možda on za glumca nisi. Imate pitanje za kuma? Pitaj me kuma. Kuma, kad ćemo... Da li se sećaš, gde smo pobili 59 piva? Da. Ja sam ranije... Sad je kum popisao, zašto nije 60 ili 58? Ne, ne, ne. Dobro, a tu priču znala Biljana, samo da sad raskrisimo odmah. Ne, pre svega piva su bila mala. Drugo, mi smo pili posle posla, znači nismo pili pre posla. Drugo, to je bilo vreme kad sam bio mnogo mlađi, jači i zdravi. Sad me je snašla, bila prošle godine neka žutica, valjda zbog ovih grdnih Kinezaš su po Beorodu, kako sam dobio baš žuticu, nego plavicu ili tako nešto, neku tanjicu ili tako nešto. Tako da sad više pijem samo ove druge stvari, ne smem i već sam se navikao da to više nije za mene. Ali jednom negde, ko zna gde, u Zaječaru, Negotinu i tako dalje, mi smo zaista posle programa jednog pa onda drugog, pred spavanje, pili mala piva, ona zapadnjačka fina, i popili smo, sad dobro možda da je Kellner ukrao jedno 10, otkud mi znamo, ali kad je rekao imali ste 59 piva, moj kum je teo da ga bije. Kaže, kako mi 59? Što nije 60 ili 70 ili ne? Gde nađe cifru 59 kad smo pili? Pa ja opet kažem, kume, znaš za svoj običaj, nikad nisi rekao daj po jedno pivo. Uvijek si rekao, kad kažeš daj po jedno pivo, čovjek kaže, izvinite, nisam čuo, pa dva piva, aha, znači dva. Dva po osobi. Ono kad kaže, izvinite, jel sam ja dobro čuo? Da, kaže, četiri, znači četiri po osobi. Pa sve zajedno znači osam. Da, kaže, osam po osobi, 16 piva. E tako moj kum je radio. Tako naručuje. Ne znam da li, da. A po čemu ćete vi, Vitko, papiti onako Miću ceo život po nekom konkretnom događaju, nešto što je uradio, izveo, priredio prijateljima, desilo se negde? Pa celog života verovatno ću da ga pamtim kao kuma na venčanjima kojima sam imao. A u svakom slučaju, najviše u sećanju mi je ostala emisija, radijska emisija Minimax, sa kojom sam rastao. I verovatno da u tim godinama, ono, kao bava 10-15 godina, kad sam slušao mog sadašnjeg kuma. Ne sanjajući da će... Dobro, onda je bila slaba konkurencija, nije bilo ni 200 dvojke, ni Studio B, ni ništa. Bio samo prvi program po onom sistemu ruskom, udarac o gong, pišite nam, niko nije govorio svoje ime na radiju i tako dalje. Ja sam jedan put kada ljudi,
Nisam govorio, evo, emitujemo vešte, nego da vidimo šta ima novo. Pola osam, da. Kako ste spavali? Ja sam Milovan Ilić. Pišite mi, ja sam Milovan Ilić. I naravno, emisija je propala, kao što je Red 72. Ono kad je bilo čuveni onaj govor Tita u Splitu, tada su svi davali neke žrtve. I onda je moja emisija žrtvana i tako da sam ja posle na televiziji Politika radio 4 godine, pa sam žrtvan. Pa sam radio 5 godina na televiziji Pink, pa je tako nešto puklo. Pa sam radio 2 godine na televiziji Palma, pa je puklo. Sad sam već 2 godine na televiziji opet Pink, ali preko Granda. Radio sam godinu dana i za televiziju Bellamy. I evo, Velja je skoro došao iz Kanade, kaže da se to tamo gledalo ko ludo dok smo radili. Sad nastavljamo kome, ne znaš? Ne znam. Sve se dogovorili. Ili u evrima? Da. E onda ne. Ja radim samo na žiro račun. Da. Samo žiro račun. Kod mene je samo pošteno. 1000 evra puta sam ti rekao da je to u redu. Jel? To tako ide. Dejane, pošto pratite televiziju kroz neke vaše kolumne, jel? I to ste i radili, radite onekad i sada. I se ponovio nekad onaj televizijski incident koji je imao Minimax sa Nelom Eržišnik? Tih razmjera koji se dan danas prepričava? Pa ja mislim da nije, to je verovatno jedina bila situacija u kojoj se naš dragi domaćin Mića zaista zbunio. Mm-hmm. Mislim, malo je ljudi znalo da će se to dogoditi, naravno to je sve bilo dogovoreno. Emisija od glave do pete je bila vrlo, vrlo popularna, a Nela Eržišnik koja je došla kao gost sama je predložila da ona nađe neki način da zbuni nezbunjivog. Dobro. I kada je ona u jednom trenutku, kad Mića malo najašio na to da ona nije baš neka dramska glumica, da je ona više ovako komedijaš i tako, ona je počela da priča kako ona nije došla ovdje u Beograd, da nju vređaju i kad je zapretila da će napustiti studio, međutim, naravno, reditelj je znao za sve to i celo vreme sliko Miću, znači Mić je bio u kadru kome nije baš bilo, nije mu baš bilo ugodno. Što je najgore, znao sam ja, ali nisam znao da će toliko da se dere. Ja sam mišljao da će ona kaže, Vi ste dripac i ja od kući. A ona kaže, ja nisam došla ovdje da se mi vređamo. Ja ovog časa odlazim iz studija, mislim, živa emisija. Ona došla iz Zagreba, dripac u Beorodu iznervirao. Ja vidim već generalni direktor podnosi ostavku. Pa kako da ne, pa pogotova stvar, kako može dođe dama iz Zagreba u Beorodu u vreme punog bratstva i jedinstva, 70. Vjerojatno tamo, to je bilo... Ne, to je bilo nekih 80. Ja. Ne, emisija je trajala od 74. do 78. Da, bilo je Bratstvo jedinstvo. Evo još uvijek se priča o tome. Ja mislim da to događa i ne samo naše, nego svih televizijskih emisija na svijetu. Čak i o sletanju čovjeka na mjesec se pričalo 5 godina ili 10, a o toj Neli i o tom mom sukobu se priča skoro 30. Priča se i tekako, a priča se, Veljo, jeste vi bili svjedok toga kada je na radiju šta je bila vaterpolo utakmica, pa je on... A bili su aktualni nešto? Ne, to je čisto i vic. To nema veze s istinom mnogo. Jer to si danas pričao, ajde razjasnimo. Znači, da. Bilo je kao da je Minimax rekao, napred naši u belim kapicama, pucaj, pucaj. Da, to je trač, to je narodni trač. Mislim, ljudi su... To je isto ono kao za Zagreb. Mići pripisivali ono što bi oni u stvari želeli da sami kažu. Da, da. I onda su imali kroz Mići otelotvorenje neke slobode svoje i kažu, to je Minimax rekao. Uglavno, a Trla Bavalan? Pa to isto, mislim. Pa ja, i to nije bilo. Pa ne bi sad sedeo. Komisija je bila formirana... Još uvijek bi bio na Golom otoku. Da. To je bila formirana komisija koja je preslušavala to. Da je to sve Trla Bavalan, ja vjerojatno više se nikad ne pojavim na radiju na televiziji. Radiju negde možda na Porternici ili u biblioteci. Onda kad bismo nastavili ovu priču posle od glave do pete, otprilike tu seriju snimila emisija 7+7 za koju se ja radio scenario. I u dve emisije, u stvari, u svakoj, uglavnom je jedna ličnost bila gost za te 2-3 godine koliko je išla ta serija. Mića je bio gost u jednoj, ali je bio toliko dobar da je automatski gostovao i u drugoj emisiji, znači dve za redom. Aha. I posebno je, to se često vrti danas na televizijama, bila numera, mislim, Mića, nisam zadovoljan njegovim odgovorom s kim će snimiti duet, ali dobro, još ima vremena da nam kaže. Dobro. Tada je bila u Splitu izvedena pesma Nadalina koju je pevao Oliver Dragović i Boris Dvornik. Čini mi se, bilo jako popularna pesma i tako je. U emisiji 7+7 Mića je napravio svoju verziju, gde je naravno Oliver Dragović bio, Jova Radovanović i Mića koji je bio
Ne, Jova je bio nadalina. Tad se to zvalo narator, ali Mića u stvari bio reper. Ja mislim da je on utro put svom sinu. Da. Kasnije bio reper. Mića, ja sam pričao ono što se priča, da. Oliver Dragović je pevo, Jova Radovanović je kao nadalina mutio jaja i tako gađao ga onim šlagom. To je bila jedna ovako baš karambol situacija. I mislim da bi ovo sad ekskluzivno mogli da konstatujemo da je Ila postao reper ipak na svog tatu. Da. I zato njegov tata voli rap muziku. Dobro. Vitko, kada je radio kod vas na televiziji, ovako je zahtevan, je mušičav, jer kažu da prijatelji da je sujetan. Ne. Malo, kao i svako. Da jedino posle kad popije 12 piva, onda ponekad... Dva po jedno, po dva po četiri, po svakom. Još u principu nije bilo. A je plaćao kum? Ovako da, kad... Kome je lova stigla na živo račun sve? Da, da, sve je bilo okej, tu nema nikak problema. Ja sam bio vrlo zadovoljan. To je period kad smo pili pivo. Sad ove godine danas smo sarađivali uz sokove. Čak i moj kum polako diže ruke od piva. Pije ga, koliko znam, samo uveče. I tako. Pa dobro, to je jedan pomak, što bi rekli ovi iz Skupštine. Pomak, da. Najgluplja reč posljednje 20 godina, pomak. I transparentno. Tako bi ga šutnuo taj ko je to smislio. Pa možda se kaže lepo, malo smo krenuli napred iz ovog blata, ne kao pomak. Miljana, što smatrate najvećim životnim uspehom vašeg supruga, a šta neuspehom? Da, teško pitanje. Šta ja smatram njegovim najvećim... Da, iz vaše vizure. Šta je njegov najveći životni uspeh, a šta mu je najveći životni neuspeh? Pa najveći životni uspeh mu je što je takav kakav jeste i ujedno mu je najveći neuspeh što je takav kakav jeste. A to je? A to je što je najbolji i najteži i najinteresantniji i sve naj. A to jedno s drugim, kad se spoje, onda je to ovako strašno veliko, ali i strašno teško i ima svoju cenu. Dobro, nije dosadno. Mislim, naporno je to samo živjeti, ali bar nije dosadno. Ustavljaj da dobacuješ. Čekaj, pa ja te malo vadim. Nemoj da mi pomožeš, nemoj da vadiš, tako jeste, zaista. Mislim, nije lako živjeti sa njim, aj sad malo da i malo u ozbiljima stvar, nije lako živjeti sa njim. Pretpostavljam da nije lako ni raditi, ali, mislim, evo, uspešan je brak, uspešan je na poslu, uspešna su nam deca. I to je dokaz da je u stvari on okej. Šta ćete veće sreće? Nema veće sreće, ako uopšte sreće postoji. Samo kad čovjek dođe u ove godine, onda malo tu sreću, malo secka, pa misli da je mogao još više. Da, Vladimir, osim toga što si rekao da je mana tatina, što je dobar, kao i vrlina, šta je po tebi njegov najveći neuspeh? Neuspeh. Ajde, jedno i drugo, ajde, neuspeh da čujem. Pa reci jedno i drugo, šta? Pa ne znam šta je neuspeh, otkud znam. Ne znam šta da kažem. U svemu je bio uspešan, znači svako emisiju koje je pravio je bila uspela, dobila je Oscara i tako dalje, znači mada on 100 puta kaže za sebe da je strašno neuspešan, sve što je kao uradio više nema. Pa jeste, malo je... Jeste, malo to sve što je radio više nema, ni tu klub, ni Minimaxovizija, ni ovo, ni ono. Dobro. Ali u suštini je strašno uspešan čovjek, znači živa legenda Beograda i tako dalje. Dobro, ali ti gledaš Grand? Pogledam, smejem se onim narodnjacima. Sad ti se izvode, ubili mi se tvoji reperi. Gledam zbog njega da vidim šta će da ispriča, koji vici i tako dalje. Mislim, čovjek radi svoj posao, znači, ko što neko radi u rudniku, tako on radi tamo. Znači, to je normalna stvar, neko radi u pekari od 6 ujutru i tako, mislim. Radi čovjek svoj posao. A si spremao nekad u društvu, ako se povede nekad priča, zna se, naravno si ti Minimaxov sin, pa ako se nekad povede priča, ja tata ti radi narodnjake, pa to se, pa tamo se prodao, pa on je spreman onako da srčano braniš ideju svog oca i lik i delo što bi se... Da branim? Da. Spremao sam da bijem, znači nije problem nikak. 100 puta sam, znači, napravio 3 tačke zbog njega, znači. Zbog njega? Što ovako na televiziji, u privatnom životu i tako dalje. Znači, ja ne volim ljude koji su neiskreni. Znači, ja njega volim zato što je iskren i tako dalje. Znači, najviše mrzim ljude koji nisu iskreni i pričaju gluposti. Znači, tebi je lako, tebi je ovo, tebi je ono. A kad bi znali koliki su to putevi, isto ko za njegov put, kada je došao 18 godina, ne znam, u Beograd, pa napisao prvu humoresku, pa izdao, pa... Znači, ljudi kao, znači, boli njega dupe, njemu je sve lako.
Znaš, ali nije tako, mnogo je teži i teži taj put koji je on napravio da bi došao do ovde što je sada. E, ovde neka bude ono zzz. Pip. Da. I mnogo je teže bilo u to vreme, znaš, on kaže kao jedna televizija i to, mnogo je teže bilo uspeti na jednom radiju, na jednoj televiziji, nego sad dođeš, prodaš kravu, snimiš ovo, ono i sad uspeš. Pa je? Svako sad. Kad je prvi put pročitao tekst snimljen pred nekom komisijom Radio Beograda, pa, svi su potrkali od smeta. On je sam došao, da. Znači bez ikoga, izdao svoj prvi tekst za, ne znam, Ježi ili za koga, ne mogu da se setim šta je on meni pričao. To je davno bilo, ja nisam bio rođen, to je bilo pre 45 godina. Ovaj, sam je kretao svojim putanjem. Tako sam ja na ugled njega isto snimao prvu, drugu pesmu, odno na radio, to se puštalo, prvi album, drugi album, deseti album, nije bitno, evo sad ima sad sedmi album pravi, svako kaže tebi je lako, tebi tata minimak, se zumeš. Kažem, nema veze, meni je lako. Razumeš. Koliko je bilo vremena iza toga, suza, znoja, rada i tako dalje, ne bi verovao. Da. Jasno, mi imamo ovaj poklončiće neke za vas. O, nije Jelena. Trebalo, nije pa trebalo. Pa eto, malo. Jel ima nešto i u kešu ili samo... Ima, nema, ima, to je Dolce & Gabbana parfem za gospodu. O, i za Dolce & Gabbana. A za, hvala lepo, hvala dakle, lepo. Za Biljanu, to je Max Factor paket, Radix kompanija Daruje. To je Biljana Lipfinity, on je ručno, 10 sati je postojan. Mm, ne uništim. Da, minimax, tako da znate. Evo i za Vladimira, za Vladimira i za Anu. E, sa nama u publici su bili polaznici Narodnog univerziteta, Bože Darađija, Centar za strane jezike, Univerzitet za treće doba, Škola lepote, Škola računara. Hvala lepo što ste bili večeras sa nama. Jedan aplauz za publiku. Nadam se da vam je bilo prijatno i vama se nadam da je bilo prijatno. I ne menja to, odnosno, kako već, znate šta je najbolje? Ne, ova emisija može završiti ovako. Mogu da kažem Ćao, nema više. Da. Mogu da kažem sve ima svoj kraj, pa je emisija sa minimaksom. Da, nismo čitali ova pisma, ali ona su kratka, pa i ne vrede ni čitati. Pa ne, ali evo samo da ih pokažem ovako pred kraj kako čoveku šalju pisma. Evo, piše, ovo je adresa. I stigne. Samo piše minimaks. Evo, sad ćemo to da vidimo. Na to sam ponosan, to je bilo... To je adresa, ili, na primjer, ovo adresa. Da. Evo, sličice. Ovo je čak stiglo iz Amerike. Evo, samo molim još ovo da se vidi. Da, Marka Pečeca. Piše Minimax Jugoslavije. I stiglo je na adresu. Mislim da je ovo dovoljna ilustracija. I to pre bombardovanje. Znači, oni su znali čak i onda gde je i onda su znali. Pa ne bi, da nisu znali, ne bi nas možda ni bombardovali. Da, ja Bože sam kriv, znači. Bože mi zakloni. Dakle, možda se kaže Ćao, nema više. Možda se kaže sve ima svoj kraj, pa emisija sa Minimaxom. Može da se kaže lepo spavajte i sanjajte Velju, Dejana, Vitka i Biljanu, a ja ću se već nekako snaći. Voli vas i ljubi vaša Tanja. Voli vas i ljubi vaša Tanja i Minimax. Može se tako se kaže? Da. A može se kaže, neću vam reći da ne menjate kanal, da ste na pravom mestu, jer sami možete proceniti šta je dobro. Tako ide. Hvala vam lepo što ste bili moji gosti.